Žene važe za nežni pol, a njihova borba za ravnopravnost je vekovna. Živka Radovanović iz Preljine na svom ličnom primjeru dokazala je da je ravna svakom muškarcu. I nećete verovati, ova vredna žena već dve decenije za volanom šlepera, a od tog posla odgajila je čak četvoro dece. Ovo je, bar tako mnogi tvrde, jedan od najiskusnijih i među najboljim vozačima betonjerke, u kojoj već danima, mesecima i godinama neumorno vozi drumsku grdosiju od kamiona. Samo u jednom danu Živkad preveze oko 100 kubika kamena koji se ugradi u trasu autoputa Preljina-Požega i do sada je jedan solidan komad buduće saobraćajnice sagrađen njenim znojem. Radni dan ovog čudesnog kamionđije počinje u svitanji i završava se u prvi sumrak, kada iz kabine šlepera prelazi na drugi i još važni posao. Posao majke, supruge i domaćice. Za svakoga je čudno kad vidi ženu u kamionu da vozi ovoliki kamion. Možeš ti to, Živka, kako? Jel se plašiš čovjek? Ne. Evo, ja ne bi smeo da ga upalim. Pa ne. I već pošto toliko godina vozim, nemam razloga za strah. Znači, stvarno sam putovala mnogo, obišla sam skoro celu Evropu. Tako da mi ovo nije nikakav problem. I mnogo lakši posao. Jel tako? Da, zato što sam vozila ciradu. Znate kako je zimi, kad zaledi, kako je leti, kad je vrućina. Cirada je opet mora da se otvara, zatvara. I to si radila? Da. Šta si sve vukla? Pa od konfekcije do, znači, robe razne. Razna roba. Od okova za vrata i prozore, PVC stolariju, ivericu za, primjer, dajem iz Poljske za Makedoniju. Delove za Iveka u Madridu, Španiju. A ti si pola života na točku. Da, baš tako. I četvoro usput desero. Da. A to moguće? Pa evo jeste. Ja sam živi dokaz. Dobro, Žile, ajmo sad, gde ideš danas? Pa danas radimo iz Jelendola, kamenoloma, bazu našu centrom koju ima u Lučanima, u Krstacu. Tu vučemo baza za gradnju autoputa. Za gradnju autoputa, da. Tu vučemo frakcije. Za gradnju autoputa. Da. Pa, čoveče. Dobro, idemo tamo da vidimo kako to izgleda. Znači, smeš da uđeš u kamenolom? Smem. Ovo je Živkina stalna trasa puta kroz Ovčarsko-Kablarsku klisuru, kojom svakodnevno saobraća pod teškim teretom, prelazeći i po nekoliko stotina kilometara. Ali istim putem kreće se još neko. Jesam, ma! To je Goran, koji je kolega, suprug i velika podrška u nimalo lakom poslu na drumskim krstaricama. Vas dvoje ovde na istom poslu, jel? Ja na istom poslu. Žena sposobna još jednu da nađem Živku i da ne radim ja. Kako stiže sve?
A kad ima muza koji sprema, na primjer, pomaže u tom poslu kućenom. Dobra domaćica i sposobna, vredna žena. Tako svaka kuća treba biti poljubna. Najmanje. Najmanje. A posao vam je jedinstven, malo težak, evo gdje vam je radno mjesto, je tako? Pa nije. I svaki dan? Nije nam teško baš, ali... Navikli ste. Navikli smo. Gdje ste se upoznali? Ja i ona što se upoznali... Još mlado. Kao mladi. Kao mladi još. I onda ovaj... Kao mlade kamionđije ili... Pa ne, kao... ne, pa nismo ni bili kamionđije. A što ste znali iz družbe? Da. Iz društva smo se znali tokom godina. Došlo je do toga da se ponovo sretnemo, da živimo zajedno. I to radeći u kamenolomu, tako, i vozeći kamion. To uzeli smo i preko, ali ovo nam je sad bolje, kući smo svaki dan. Tako da, ovaj, isplatljivije nam da budemo ovdje. Centrum, dobra firma. Podaca, je li? Podaca. Plaćaca. Plaća. Kažu da je dobar čovjek. Da. Je dobro. Ništa, sad svaki svoj zadatak. Moram da krenem. Moram. Već vreme ističe. A gdje je tvoj kamion tamo? Evo, on je, njegov je tamo, a moj je. Tri vagona mlevenog kamena, teško kao tuč, stane u kadu ove moćne mašine. Živka ga prevozi do deponije gdje se prerađuje u beton za tunel kroz Jelicu i mostove koji se protežu duž trase autoputa. Dobro, kako, kad se javila ideja da ti sedneš u kamion i da voziš kamion? Pa ideja je bila zato što je bivši suprug isto vozio kamion. Imali smo firmu i radili smo konfekciju. Vama je suprug preminuo? Da. Prvi, tako? Jest. Ovaj, sa njim, mislim, imam troje dece. I ti si onda krenula da voziš malo sa njim na te duže ture, jel' tako? Da, to je bilo u početku, dok nisam ono sve zbog carine, papira i ostalo ovaj, šta treba. E, posle sam vozila sama, normalno. Naporan je to posao? Pa, u neku ruku, kad pogledate za ženu, možda jeste. Ovaj, a inače... Naporno zbog toga što se spava u kamionu, normalno niste. Ovdje spavate. Da, spavate, tu jedete, tu je znači i kuhinja i spavaća soba i sve živo, što bi ja rekla. Koje su vam najduže relacije bile? Najduže. A najduže sam išla... Po nekoliko dana sigurno. Ma, za Rigu, to je u Latviji. Tu sam iz Tetrapaka terala, iz Tetrapaka, iz Gornjeg Milanovca za Tetrapak za Sokove, ja mislim da je bilo. Najduža relacija. Tu sam, na toj turi sam provela možda skoro 15 dana. A jeste sami ili ste imali? Sama, da. Sama se usudiš da. 15 dana u kamionu? Pa, to u početku sam i ja. Ono, bilo mi je baš, kako da kažem, nije naporno, nego neki strah sam imala kako ću ja to. Da budem toliko dana na putu, da ću se za sve snaći. Jel ti se dogodilo nekada pukne guma daleko bilo? E, srećom nije nikad. Tu si imala sreće? Srećom, znači tu sam imala sreće da mi se nikad nije desilo, a inače imala sam... Stvarno kolege u svakoj firmi koji su uvek za šta god je trebalo, znači, pritekli u pomoć. A kolika su ti deca? Najstariji sin ima 27 godina, mlađi 24, ćerka 18 i najmlađi sin 2 godine. A u čoveč, on je u vrtiću sigurno dok vi vozi. Jest. Čuva ga sestra, ona ide i na fakultet. Vodi ga i u vrtić, ona ga i uzme. Organizovali ste? Da, baš smo se organizovali. Evo, tu je naša baza.
tu vučem ove frakcije iz Jelendola. Jesi zadovoljna? Možeš da zaradiš, kako? Mogu, da. Da vam kažem, u odnosu na, na posao koji se radi preko granice, ta vožnja nije vredna tih para, jer su malo vozači plaćeni za posao preko granice. A ti si ovde kod kuće, ovde u evo, u Cempromu zaradila i zadovoljna? Da. Baš tako. Ti i suprug? Da. To su dve dobre plate. Dve dobre plate, tačno. Milina? Da. Koliko voziš? 8 sati? Od 7 do 4. Normalno pravimo pauze. Imamo doručak ovde, sve. Evo, sve tu se pravi. Sve je nas obezbedio, je? Da, naravno. E, pa dobro. I šta sad ovde? De... Evo, idemo u Rikvec, tamo istovaramo tu frakciju. Kako se kaže 8-16 ili popularno među kolegama, kako je mi zovemo, trojka. To je za betoniranje? Da, pa da, sve ove frakcije koje ovde dovlačimo idu za beton. Evo sad si iskipala. Da. I vraćaš se ponovo u turu. Da, ponovo u Jelendol. Koliko tura dnevno obrneš, možeš da stigneš? Pa sve zavisi. Ako nema gužve u Jelendolu i ako nema dosta kamiona, onda može od 8 do 9 tura. Je li ima tu neka norma? Kako? Nema. Ne može. Da bude norma, evo ga i suprug. Evo ga suprug. Gde si, srce moje? Dobro. Kod tebe? Kako nastavim. I ti? Gorane, koliko puta si danas obrnuo? Koliko tura? Ovaj šest. Boga mi vredan i Goran, a? Tu, pomalo. Još malo, još dve ture i kući. A, još dve. I vi se ovako sretite negde u putu, jel tako? Sretite se ponekad časti i kaf, ona, ne. Ko češeva? Ona. Nemam ja pare su kod gazde. E, pa dobro. Super, e. Ćao. Boga mi napreduje ovaj autoput, da, rade da. Ljudi ovi. Da, baš rade. Ovde se non stop radi, ja? Da. Dakle, Živka je ostvarila svoj san. Iza nje je porodica sa četvoro dece. Ima posao koji voli. Mislim, kad bih se ponovo rodila, da bih opet isto radila. I stotine hiljada pređenih kilometara za volanom šlepera. Srbija,